Godine kostrne nestaju u bijegu, uspomene sa su poljupci u snijegu, poljupci u snijegu. Godine i snovi, rijeka koja teče, to je sve što imam od tebe i sreće, od tebe i sreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, al mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, al mi nije žao. Godine kostrne nestaju u bijegu, uspomene sa su poljupci u snijegu, poljupci u snijegu. Godine i snovi, rijeka koja teče, to je sve što imam od tebe i sreće, od tebe i sreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, al mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, al mi nije žao. Evo naš današnji gost je Igor Pavlović, koji je nedavno snimio svoj prvi spot, pa će on za početak da nam se predstavi i da kaže nešto više o sebi. Igore, dobar dan. Dobar dan. Pa ja sam Igor Pavlović, iz Kraljeva, bavim se muzikom, pevač sam. Koliko godine imaš? 27 punim, 20. juna. Kada si počeo da se baviš muzikom? Pa muzikom se bavim negde oko, klasično oko 2,5 godine, a prvi put sam izašao na scenu pre možda oko 3,5 godine, tako što me otac prijavio za Zvezde Kraljeva. Dobro. I tu sam napravio prvi početak ka muzikom, 2,5 godine ono, da nastupam i tako, lijep nastup. Jel možeš da se setiš svog prvog nastupa? Prvog nastupa? Da. Misliš javnog ili nastupa? Prvog na... Prvog javnog nastupa i kako ti je bilo, da li si imao tremu, malo pa, da nam opišeš to. Javni nastup je bio u, hali sportova u Kraljevu. Pa da kad ti kažem, nikad nisam imao neku posebnu tremu, zato što valjda sam rođen bio za taj posao i prvi put kada sam nastupio sam onako sa malo, sam puno samopouzdanja i uvek sam imao neku, imao sam malo pozitivnu tremu, kako bih ja rekao, ali ne neku tremu, negativnu na tom mislim. A koji ti je do sad nastup ostao u sećanju, onako da je bilo puno ljudi i atmosfera? Pa najbolji nastup moj je
bio pred 5000 ljudi, pre Zorice Brunslik sam održao koncert na trgu u Kraljevu i to mi je bio najbolji nastup i najlepši trenutak možda u mom životu trenutno. Koliko je teško baviti se muzikom, to je biti pevač u Srbiji i koliko puta dnevno ili nedeljno vežbaš, kako to sve funkcioniš? Pa, prvo pitanje, meni u stvari nije teško ništa jer taj posao volim, da volim i predstavlja mi zadovoljstvo i svaki put kad nastupam i kad radim i svaki deo u vezi tog posla, a nastupe imam non stop, znači skoro svaki dan. Imam nastupe, znači, svuda po Kraljevu, region i tako drži. Kako se pripremaš za nastupe? Se uopšte i pripremaš ili to ide samo po sebi? Pa, kada su koncerti, kada pevam koncerte, onda pripremam se, spremam taj nastup kući, a kada su nastupi, na primjer, tezge ili tako, svadbe, rođendani, uglavnom sam uvek spreman za to, jer to spremam unapred, pre nego što dođe taj trenutak. Jer ti je neko iz porodice, možda se bavi muzikom, pa si to nasledio ili je to jednostavno došlo samo po sebi? Pa, taj talenat sam nasledio. Meni je deda, otac od mog oca, pevao 30 godina. Otac mi svirao bubnjeve i otac od moje majke isto je pevao kao mlađi. A i sestra mi ima malo dara za muziku. I kakva je njihova reakcija bila kad su čuli da si ti odlučio da ćeš se baviš muzikom? Pa oni su mi prvi inicirali na to. Ja u stvari počeo bi mnogo pre da se bavim muzikom, da sam ja sam to hteo. Ali otac me prijavio za to takmičenje, oni su me uvek podržavali u tome i uvek su bili uz mene. Kako društvo reaguje? Svi su oduševljeni. I uvek svi dolaze da me slušaju na moje nastupe. Imaš podršku? Da, veliku podršku. Nedavno si snimio i svoj prvi spot. Koja pesma je u pitanju i ko ti je pomogao za snimanje spota? Da. Pa snimio sam pre možda oko mesec dana snimen taj spot. Pesma se zove, u stvari presnimene cover pesme Dalena Slavice, dao sam ti dušu. Spot je snimao Mecko. Aranžman su radili Mecko i Krang. I ta pesma je, u stvari spot je sniman u Vrnjačkoj banji i u Kraljevu. Izašao negde pre 20-ak dana na YouTube i isto se trenutno prikazuje na Mix televiziji i svi su oduševljeni sa tim spotom. I to je tek početak, u stvari moj prvi spot koji sam snimio i to je početak nečega velikog u mom životu i karijeri. Koliko je vremenski trajalo to snimanje spota i koliko, da li ti je to bilo nešto teško ili ne? Pa, spot sam sve snimio iz prve. Znači, da, valjda Bog mi je dao, rođen sam za muziku, rođen sam za glumu, rođen sam valjda za sve. U vezi posla umetnosti. Snimili smo za jedan dan, taj spot, ceo dan se snimao. Bio je relacija Kraljevo, Vrnjačka banja. Imao sam dobru saradnju od kolega u spotu i glavnog snimatelja Mecka, tako da nije bilo nikakvih problema u vezi spota i oduševljen sam prosto tim spotom. Kako se snalaži? Bilo mi je zadovoljstvo ga snimati. Kako si se snašao i snalaziš finansijski, da li to sve iz sopstvenih sredstava ili imaš možda neku pomoć? Da, dobro pitanje. Pa, 90% u vezi muzike, u vezi ulaganja je moje, od moje zarade, od mog rada. Skoro sve što zaradim ulažem u tu muziku, u sebe, u styling svoj, u odelo, u vezi pesme i u vezi svega. 10% imam pomoći od oca kad je tu nešto za treba uvek, ali 90% je moja zarada. Uspevaš li sve u tome? Pa, za sad da. Nije mi teško i uvek mi je zadovoljstvo da uložim u to, što je to nešto što volim i što je perspektiva moja. Šta možemo od tebe da očekujemo u nekom narednom periodu? Na čemu trenutno radiš? Pa, očekivat će se dosta novina, a uskoro će da se uradi jedna još cover pesma, ja mislim kroz 10-ak dana, a za mesec dana, mesec i po najkasnije, radi se moja lično pesma, prva pesma moja, a s kojom ću da izađem na festival neki, čuće se sve u budućnosti, tako da imam velike planove za sve.
Recimo, ti sam pišeš pesme ili ne? Moj otac je tekstopisac. On je i napisao, na primjer, za poznate zvezde neke tekste, na primjer, najpoznatija pesma koja je napisao je Koliko košta pesma tam. Napisao mi on neke tekste, neka dva teksta, koji razmatram oko snimanja i vidjet ću da li će da budu oni ili će da budu... Imam još nekih tekstopisaca ponude, prihvatit ću za 15 dana, 20 ću da vidim koji će da mi bude moj... vidit ću koja će bude pesma i kad budem odlučujući u studiju da snimim. I to će bude sigurno pravi pogodak za mene i za moju budućnost. Ko ti radi muziku? Muziku mi je radio Ivan Novaković iz, u stvari, snimanje moje pesme. Ivan Novaković iz grupe Bećara iz Sirče. I za kraj da nam obećaš, u stvari da nam kažeš, kad možemo od tebe da očekujemo jedan veliki koncert ovdje u Kraljevu? Pa, ja se nadam da će da bude na leto. Ništa sigurno 100%, ali potrudit ću se za to. I mislim da će da bude to ovog leta. Mogu samo da najavim da se moja pesma Dao sam ti dušu vrti na Mix televiziji i na jednoj od najboljoj u stvari televiziji u Kraljevu. Hvala. I da će moći da je slušalci čuju i na radiju Boom u budućnosti. Da, da ću izbasit ću i tu da bude malo da se sluša, a kod vas da se gleda i da se sluša, naravno. Ima i na YouTube. Ima i na YouTube, naravno, ko može da, ko želi da pogleda neka kuca. Dao sam ti dušu, Igor Pavlović. I može da vidi moj taj spot koji sam uradio sa ljubavlju i srcem. I... Imaš još nešto da naglasiš? Po ovom trenutku to bi bilo sve što sam... Neka poruka za mlade pevače? Pa najbitnije od svega... Da, naglasit ću još neke stvari, sad se sjetio. Najbitnija poruka za svega je talent je 20%, 80% je rad. Ja sam tim radom velikim za sebe 2,5 godine, znači radim i pevam. Napredovao sam, mogu da kažem ovako, i u vezi pevanja, i u vezi svega, znači u životu. I da treba samo da rade, da vežbaju, da rade, da vide da greše. To se može da čuje i po mojem pevanju sada i prethodni mogu da vide na YouTube-u. A htio sam da naglasim da na časove pevanja, i, znači ne dograđujem se non stop, idem kod Novice Negovanovića, možda je trenutno u Kraljevu trenutno, sigurno u Kraljevu, za čoveka koji, s najvećom, koji živi u Kraljevu, s najvećom biografijom, najvećim boljim pesmama. Veliki muzičar. Veliki muzičar, i on me uči pevanjem, uči me i kako treba da ispravim ono da grešim. Tako da svako ko poželi da ispravi, da želi da se javi kod našeg možda tu najboljeg pevača, u stvari sigurno najboljeg pevača s najboljom karijerom u Kraljevu, jer će mnogo da im pomogne, a meni mnogo pomaže, tako da tek ću da napredem u svakom smislu u životu i u pevanju i u karijeri, u vezi rada. I mladima samo kažem najbolji savjet, samo rad i slušajte one koji su uspješni i družite se sa uspješnim ljudima, napredovat ćete. Jer samo uz uspješne možete da napredujete i da napravite nešto u životu. Igore, želimo ti puno uspjeha u budućoj karijeri. Hvala puno. I hvala ti, ja vama, što si bio naš gost. Ja vama da televizija još bude bolja, jer uvek bolje možda bude. Iako je i sada izvanredna, ali sve u životu može bolje, tako je. Mogu ja bolje, možete i vi bolje, mogu svi bolje. Hvala. Samo veliki rad. Hvala ti. Hvala i tebi. Godine kostrne nestaju u bjegu, uspomene sad su poljupci u snijegu, poljupci u snijegu. Godine i snovi, rijeka koja teče, to je sve što imam od tebe i sreće.
od tebe i sreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, al mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, al mi nije žao. Godine kosrne nestaju u bjegu, uspomene sa su poljupci u snijegu, poljupci u snijegu. Godine i snovi, rijeka koja teče, to je sve što imam od tebe i sreće, od tebe i sreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, al mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao. Ništa više nema, al mi nije žao.